Soj, soj, soj. Tata pojutla. Työksi siitä. Tako malo tomat, macim tomat. Kako mama li jim tomat. Kako mama li jim tomat. Ovo je najljeni. Ovo je čao. Malo dole spusti puta. Pazi, lepo ono oblikovano, ima lepi ljudi košaju, štračiju kako. Ali nemirna Bog, to je strašno. Ja sam ove tele, mislim. Kratki su, nisu neki budu. Ej, ajde sada nisam. Nemoj je jašiti.